Bog svima, ja sam Ineskić sa Radija 808 i ovom prilikom htjela bih vas pozvati da svi dođete u Klub Medika ovog petka i dobro se zabavite na tulumu vašeg i našeg radija. Mi vas čekamo, skoro cijeli 808 sound system svira za vas, tako da dođite i dobro se zabavite i rasplešite. Vidimo se tamo. Ćao, bok!